Saša Simić iz mačvanskog sela Crna Bara nije ni slutio da će mu život zavisiti od drugih. Od humanih ljudi stigao je deo građevinskog materijala, javilo se nekoliko majstora koji će radove izvesti bez nadoknade, ali je potrebno još sredstava da se Sašina trošna kuća rekonstruiše pre zime. Teško detinjstvo sa nekoliko tragedija imao je Saša Simić iz Crne Bare kod Bogatića. Išao je u srednju školu gde je učio za vodoinstalatera, ali u nadnice kako bi obezbedio novac da njegova porodica preživi. Onda su usledili zdravstveni problemi. Otac me bio matetirao, pa sam pobegao od njega i posle mi mati poginula, ima sad 10 godina već i od jakog stresa mi dobio sam ovo na mozgu. Ova trošna kuća je sve što Saša ima, a novac od tuđe nege i socijalne pomoći je nedovoljan za lekove, ogrev i hranu. Najgore mi što nemam kupatila. E, to mi je najgore. Ne može da držiš higijenu, sve. Znaš i sam kako je. Ne mogu da... Treba svaki put i treba se isrediti i ovo... Sve i okupati. To ja ne mogu, treba da mi neko pomogne da mi donese vodu. Bojim se skoro svaki dan da ne pane nešto na mene, da me ne ubije. I nezgodno i kad spavam, bojim se da nešto ne pane na mene. Sve dobre ljude molim da mi pomogu za kuću, da sredim, da bi imao uslove da živim. Centar za romske inicijative Bogatić i mesna zajednica Crna Bara, koja je Saši sredila krov prošle godine, su uputili apel da se pomogne mladiću. Mi smo u sklopu naših aktivnosti videli da Saša je zaista živio jako teškim uslovima, s obzirom da je danas 21. vek, s obzirom na njegovu situaciju koja je trenutna. Izašli smo u susret njemu i objavili smo jedan naš video, neki zapis. Od humanitarnih organizacija je stigao građevinski materijal. Predostaje nam da nađemo dobre ljude ili majstore, da kažem, koji bi hteli da pomognu Saši u smislu adaptacije ove kuće. Pozivam sve dobre ljude ovom prilikom koji na bilo koji način žele da pomognu Saši, da nam se jave. Javili su se majstori koji su već počeli sa izvođenjem radova. Pojedini ne žele da naplate dnevnice, a dobri ljudi su počeli sa prikupljanjem novca za ostale radnike. Crveni krst Bogatića je izdvojio sredstva iz Fonda solidarnosti za nabavku materijala neophodnog za izolaciju. Svaka vrsta pomoći i dalje dobrodošla, kako bi se rekonstrukcija završila pre zime. Novica Kojić, Televizija Pink.